Poštovani gledaoci, dobrodošli u Posle ručka i kao što ste videli u špici jeste, mi smo još uvek u karantinu na neki način, ali se već polako i nazire kraj ovog vanrednog stanja. Međutim, to dovodi do mnogih pitanja, ali pitanja koje su na neki način i fundamentalna, egzistencijalistička, koja će ostati i posle vanrednog stanja i ono o čemu danas govorimo i sa naučne i sa pseudonaučne strane, a to je verovanje, vera. U šta vi verujete? Sjajni gosti danas ovde, pre svega da predstavimo gospodina koji se bavi astrologijom, koji je za to, da kažem, ekspert, stručnjak, Dušan Veličković, astrolog. Isto tako, gospođa Vesna Radomirović, koja je proročica. Tako je. To je, dakle, titula vaša. Gospođa Vesna Perić, koja je numerolog, je li tako? Jeste, dobro da. I pre svega, gospodin Milan Damjanac, koji je psihoterapeut i diplomirani psiholog. Socijalni radnik. I socijalni radnik, ali psihoterapeut pre svega. Znači čovek koji je u nauci, apsolutno. I zato želimo da ovako predstavimo ovde sve stavove i sve ono što se dešava, gospodine Damjanac. A ono što je ovako osnovno pitanje, eto da malo relaksiramo atmosferu i da kažemo posle ručka, a to je, gospodine Veličkoviću, da li vi smatrate da narod nekako više veruje i više se okrene alternativnim viđenjima i astrologije i numerologije i drugih stvari u kriznim vremenima? Evo, zareći ću vam odmah. Naravno se okreće. Svi se nešto bave sa prestupnom godinom, prestupna godina je, problemi su. Pazite, na 4 godine se dešavaju problemi. Međutim, na 40 godina, recimo, sada svi maturanti koji završe školu ove godine, teško da će imati matursko večer, tako? Zbog krize. Međutim, šta se desilo pre 40 godina? Pa 80. godine u ovo vreme je umro Tito. Ja sam završio tad srednju školu i nismo imali matursko večer. Znači, tačno 40. godine, proleće, tu uvek se dešavaju neke stvari. Ali odakle taj ciklus 40 godina? Pa ne, pa evo, pita me to, ona je numerolog. Evo, vi ste numerolog. Jel postoji neki ciklus od 40 godina? Postoji ciklus, ali ja više to gledam kao ciklus na 9 godina. Da se tu nekako zaokružuje priča i da jednostavno posle te 9... A šta sad, odakle sa 9 godina? Pa 9 godina, pa to su ti životni ciklusi, 9-godišnji ciklusi koji ide kroz numerologiju. Zašto? Pitate zašto? Zato što u numerologiji, znači, postoje brojevi od 1 do 9, zaključan sa 9-kom, znači i sve je to jednocifreni broj. Znači to. I onda postoje ti periodi na 9 godine, se zaokružuju se neke priče i onda idemo, što kažu sve, i ovo nanovo iz početka. Pa kad gledate 9 godina, pa 18, pa 27, sad bi to moglo da bude, mislim, onako i specifične godine. Šta, ono, 9 godina tu nekako smo neki školaci, tek smo krenuli, ono što kažu da shvatamo svet na neki način. Sa 18 godina postavimo punoletni. Sa 27 godina to je ranije muškarci su išli u vojsku. Znači, tu postoje neke zrelosti koje su jednostavno određene tim određenim ciklusima. Pa dobro sad baš za 27 godina vojsku. To nisam siguran tada. Jeste, bilo je tada u naše vreme. Vi ste mladi, pa vi sad to ne pratite i normalno ne pratite. Poslednji rok za vojsku. Poslednji rok za vojsku 27 godina. Dobro si rekao poslednji za vojsku. Pa onda neka i puna zrelost muškace, to nešto posle 30 godina, tamo negde 38. godine. Znači, ovako, vi, gospođo Perić, na osnovu brojeva, pre svega datuma rođenja, tvrdite da možete da saopštite karakterne osobine nekog čoveka i da odredite na neki način njegov život i njegovu sudbinu, ali tako? Vi, gospodine Veličkoviću, na osnovu položaja planeta u momentu rođenja, u odnosu dela planeta, delom sazvežđa, je li tako? Znači, nije baš tako u momentu rođenja i kasnije u toku života. Isto tvrdite da možete odrediti karakterne osobine i da odredite kasnije eventualno sudbinu. Isto karakterne osobine. Nego? Planete su ogromna nebeska tela koja emituju elektromagnetne talase ili gravitaciju koju određeni delovi našeg tela upijaju. Znači, mi reagujemo na mesec, krv u nama. Voda u nama reaguje na mesečeve mene kao voda u okeanu. Ne postoji razlika. I ti pritisi koje stvaraju plime i oseke u nama kreiraju naše emotivno stanje. I sazvežđe. Također, zvezde. Pazite, sazvežđe, to vam je sad ona visoka filozofija. Mi se bavimo operativnim stvarima kad neko ima problem. E sad, ako treba da ulazimo u dubinu, kao Vesna, recimo imate datum rođenja,
Ali ako taj datum ne daje dovoljno informacije, onda radite analizu imena i prezimena. Znači svako slovo ima određeni broj. I onda ime je recimo u znaku četvorke, prezime u znaku tog. Posebno kod žena, recimo žena se razvede i ne promijeni prezime. Ona i dalje u vibraciji prethodnog života sa partnerom sa kojim se nije usrećila. I zato ja ne znam ni jednu ženu koja se razvela i zadržala prezime, a da se usrećila po tim prezimima. Nemoguće. Da, makar zanimljiv savjet. Ali u svakom slučaju, dakle, postoji teorija... Ime i prezime postoji... nose jednu vibraciju, zvezde. Sve je tu redu, o tome ćemo pričati. Ali znači, postoji teorija, postoje neke knjige koje o tome govore. Knjige. Kako god i šta god ko misli o njima. Pa knjige, sve jedno, neko uputstvo. Papa Lav 14. je astrologiju uvrstio kao predmet na rimskom univerzitetu. Da, ali tad je bila još astronomija, nije bila astrologija, nije isto. Kasnije, katehizis, katolička crkva je apsolutno protiv astrologije. Odakle je nastala astronomija? I ko je tvorac moderne astronomije? Nikola Skljepelj koji je bio astrolog. Svi su bili astrolozi. Svi astronomi su bili astrolozi, istovremeno. Astrologija. I sad odjednom ne postoji astrologija. Ne. Pa ne, Veličkoviću, isto kao što su svi šamani bili lekari nekada. Ali to je sad druga priča. A kako se na ruskom kaže lekar? Vrač. Normalno. Pa jeste, to je normalno. To je jezička stvar. Jer tako su ljudi koji su tada lečili, to su bili travari ili na neki drugi način, oni su se tada zvali vrači. Isto tako i u srpskom, u staroslovenskom, zove se vrač i to je normalno. E sad, drugo su kaubojski romani što smo mi prihvatili vrač, taj staroslovenski naziv za to, pa smo tako preveli. Znači, mogli smo ga prevedemo i drugačije, ili šaman, ili vrač, kako god. Ali, za razliku od vas dvoje, znači koji imate teoriju, imate astrologiju, imate položaj zvezda za koji neko može tvrdi da je neispravan, neko može tvrdi da je ispravan, neko može tvrdi da ima veze sa Mesopotamijom ili Egiptom ili tako dalje. Vi imate brojeve. Datume rođenja. Datume rođenja. Imate neki kalendar, imate nešto. Ali, gospođo Perić. Ja sam Perić. Apsolutno, ali. Dakle, Vesna, vi nemate datume, vi imate čistu prekogniciju. Čistu, da. Osećaj za feeling. Šta biste bi rekli na to? Pa ovako, ja inače uzimam i ja datum i godine rođenja otprilike da mi neki bude orijentir. Nekako kad mi se kaže, nekako ja nisam astrolog, nisam numerolog. Prvo da pozdravim sve, znači gledaoce ovako uživo sad, znači na Happy TV i... Drago mi sad, ova korona je bila, pa mislim, još traje, naravno. I izlazi, hvala Bogu, evo, umire, pošto je... Sam ja i rekla i u svojim live-ovima gde sam se obraćala na svom Facebook profilu. Ljudi su me pitali kad će proći. I ja sam govorila da je ovaj virus 6 nedelja, znači traje 7. On počinje da umire. I to je takav virus i hvala Bogu, evo dobro nam je. A šta to znači biti proročica u modernom svijetu? E da vam odgovorim na to, nego sam htjela onako, malo je onako naširoko. Ja sam proročica, inače, uglavnom, ljudi se plaše da kažu da su proroci. Ja se ne plašim. Obično kažu, pošto, eto, po Bibliji, po ovo, kao, eto, zabranjeno ići kod proroka, zabranjeno ovo, i onda ljudi su se preorijentisali. Ja ne mislim sad na prisutni se izuzimaju, ali mnogi ljudi inače, znači, prešli su sad u astrologe, numerologe i drugo nešto i plaše se da kažu, znate, ono, veštice, vešci, ovo, ono, i tako, satane. Ja se ne plašim. Ja sam proročica koja, ako dođe osoba kod mene ili kad čujem glas, ja imam neke, znači, imam neke odgovore za njega. Kako je to? Ja nisam to ispitivala. Ali pošto 27 godina radim, uspešna sam i znaju svi ljudi koji su komitente, ljudi koji su ukazali meni poverenje, dolazili kod mene, radim u dve države, imam dvojno državljanstvo, u Sarajevu sam i ovdje u Srbiji. Znači i svi su zadovoljni. Moram da naglasim da nisam lekar, da ne lečim ljude. Znači kad mi dođe čovjek sa dijagnozom... Ali šta možete da prorokujete? Ja mogu da kažem da li će izaći iz te krize i kome da se obrati. Ako mu ja kažem vi niste za mene, vi ste za lekara, onda mu ja dajem smjernicu da on ode kod lekara. Da me razumete. I gospodine Damljanac, tu stižemo i do vas. Da se ovako malo i vama okrenemo, a to je pre svega modernoj nauci. Vi ste psihoterapeut, dakle vama dolaze ljudi kojima je potrebna pomoć, koji se isto nalaze u nekoj psihološkoj situaciji koja zahteva pomoć psihologa ili psihoterapeuta, kako god. I sad ono što je pitanje za vas, kada bi ovo troje divnih ljudi došlo kod vas u ordinaciju, kada bi gospođa rekla da je proročica, gospodin Veličković, da je astrolog, da na osnovu položaja zvezde i meseca može da odredi ljudsku sudbinu i tako dalje,
ili gospođa Vesna Perić da može na osnovu datuma rođenja da odredi svoju ili bilo čiju sudbinu itd. Šta biste vi kao psiholog, psihoterapeut rekli na to? Znate kako, ljudi koji se javljaju na terapiju, u suštini se javljaju jer žele nešto da promene. Tako da ako čovjek želi nešto da menja, javi se i onda želi da radi na nekim svojim problemima. Ako s druge strane čovjek misli da mu je dobro i da u životu nema problema, onda mi ne vršimo tu vrstu dijagnostike. Ali ajde ako me pitate, recimo, ako bi neki moj klijent ili pacijent rekao da može da vidi budućnost ili da može da predvidi stvari, ja bih se prosto pitao šta to sad njemu znači, šta to misli da vidi ili kako misli da vidi stvari i šta znači to u njegovom psihičkom sistemu. Dakle, ne bih tretirao to kao stvarno viđenje stvari, nego naprosto nešto što njemu može da znači. Drugim rečima, mislite da on ne bi mogao da vidi stvari? Mislim da niko ne bi mogao da vidi stvari. Niko? Mislim da je zapravo stvar u tome da od postanka sveta do sad mi ne možemo da znamo stvari, možemo da naslutimo stvari. To jeste jedna biološka stvar koju mogu da rade čak i životinje. Dakle, mogu da naslute neku stvar unapred na biološkom nivou. Ljudi koji žive... Na biološkom nivou? Da. Recimo, postoji, evo izvinite što vas prekidam, postoji jedno interesantno istraživanje, to je zaista rađeno. Životinje mogu da naslute zemljotrese 12 sati pre pojave zemljotresa. Ali postoji biološko objašnjenje za to na koji način oni mogu da osete zemljotrese koje dolaze i ostalo. Ima, naravno, u skladu sa tim menju svoje ponašanje. Ali, recimo, da li postoji naučno objašnjenje za aktivnosti kao što su numerologija, astrologija, kako to sad moderna nauka tretira ili jednostavno vera u prekogniciju i viđenje stvari? Nauka generalno veruje u to da je to sad priča o prekogniciji gde nešto može i ne mora biti pogođeno. Ta priča o numerologiji i astrologiji je priča koja je rađena istraživanje u Americi sa preko 250 eminentnih astrologa. Da, 250 astrologa. Pokazalo se da po testovima koje su radili nisu uspeli da pogode adekvatno u odnosu na ono što su bili psihološki testovi. Naravno, to je utvrdilo da astrologija nije nauka, ali nije utvrdilo da astrologija ne može da nešto pogodi prekognicijom i zapravo to otvorilo pitanje koliko nas zapravo određuju horoskopski znaci, na primjer, ili koliko se mi pronalazimo u kategorijama koje čitamo. Bila to devica, strelac ili lav, koliko počnemo se ponašamo kao ono što čitamo. Ili u brojevima, ili u imenu, ili u naciji, ili bilo čemu. Mi se definišemo kroz kategorije koje su dostupne. Mi smo mnogo više definisani socijalno nego kroz te kategorije, ali i te pseudonaučne discipline su način za kategorizaciju. Kada vi verujete, kada neko dođe i kada zatraži svoj horoskop ili numerološku analizu, i kada on dobije svoj horoskop i numerološku analizu, da će se zapravo on ponašati u skladu sa onim što mu je rečeno, ili da je zapravo to način na koji će se u stvari deo toga uz selektivno pamćenje i ostvariti, jel te? Apsolutno, to je dokazano. Dakle, ta vrsta uca sugestije, dakle, priča o tome da se ljudi ponašaju po onome što čuju. Jer zapravo smo mi bića koje su najviše uplašene. Ja moram da reagujem, izvinite. Apsolutno, izvolite. Da, ja moram odmah da reagujem. Ne slažem se sa psihoterapeutom. Svaka čast njemu, čovjek je od svog znanja, završio je svoju školu, on je za to, ali ja moram da kažem da meni ljudi, mnogi koji su bili kod psihijatara, kod psihoterapeuta, psihologa, dolaze i ništa im pomogli nisu. Vama dođu ljudi i ispričaju sve. I vi onda na osnovu te priče njima govorite. Ko garantuje da ste vi njemu dali pravi savjet? Ovako ću vam reći. Ja kad dođe kod mene osoba i kad ja meni ne treba da pričam. Meni ljudi dolaze i kad stanu ispred mene, ja njima pričam. A vi već ispričanu priču samo potvrdite. Ovo je bilo interesantno, ali da, gospodin Veličković, da, izvolite. Ja se apsolutno ne slažem se sa Vesnom. Ne slažete se sa mnom, kolega? Molim te, ali molim te, moj meni da uskačeš u reč. Znači, molim te. Vidi ovako. Ljudi moraju da ispričaju priču da bi mogli da utvrde dijagnozu na osnovu priče. Astrologija. To je slika neba u trenutku nečijeg rođenja. Možda idemo sad da gledamo nebo, sad je mesec u lavu, mislim, malo je dinamičan i temperamentan. O čemu se radi? Radi se o dijagnostici nečijeg problema. Astrologija je najdrevnija, najstarija dijagnostička metoda. Vi stalno pričate o nekom proricanju, pa astrologiju uopšte Bog nije dao ljudima da proriču i gataju i pasuljare. Budućnošću se bave ljudi koji nisu zadovoljni sadašnjim životom. Gledaju kada će nešto da im se desi. Pametni ljudi trenutno rade nešto da promene svoj život i da donesu neki prosperitet i napredak u svoj život. Promene odnos. Znači, neću se svađam sa ženom. Kad će moja žena prestati da ne znam nešto radi? Dobro, da li mu za to treba psiholog ili astrolog ili prorok ili tako dalje? Treba mu neko da mu kaže ti grešiš.
Baviš se drugim umjesto se baviš sobom. Lepo je čovjek rekao na početku, kod mene dolaze ljudi koji nešto hoće da promene, a ne znaju kako. Obično ljudi dođu i kažu, znate šta, problem je otac, majka, brat, komšija. A stani, a gde si ti u celoj toj priči? Da li je moguće da ti nemaš veze sa tom pričom? E onda mi vidimo šta je uzrok toga i kako da taj čovjek za početak prihvati okolnosti u svom životu, smanji tenziju, automatski smanji i potencijalne probleme za bolest, besparicu. Vi ako ste kao bodljikavo prase, pa neće vas voleti u firmi, normalno. Nećete zarađivati koliko treba, nemate samopouzdanja. I na kraju sve to završi kroz neki zdravstveni problem. Jednostavno, kad se čovjek previše potroši u borbi sa ostatkom sveta, on nema i energije za sebe. Jasno, gospodin Demjanac, ali da se vratimo na prvo pitanje. To je zašto u kriznim momentima, dakle kad su velike krize, kada su ljudi u nekim graničnim situacijama, da li će to biti ratovi, gladi, neki drugi problemi, postoji naravno ono što je redovno stanje, postoji ono što je sada baš vanredno stanje. Zašto se okreću više astrologiji, zašto se više okreću, da kažem, tumačenjima, proroštvu? Jel to postoji neko naučno istraživanje koje baš to pokazuje ili dokazuje? Postoji i pokreću samo i ovo pitanje, ovaj komentar, s komentarom se slažem zapravo, to jeste negde suština koji je kolega Jeli dao, negde u tom smislu reči u kom, dakle, mi, odnosno Jeli psihoterapeuti, leče tako što pomažu ljudima da promene ono što žele da promene, ono na čemu žele da rade. Tako da u tom kontekstu mi ne delimo savete. Mi nismo savetodavci, to su tri različite discipline. A rekli ste se psihoterapeut. Da, psihoterapeut nije isto što je psihologa, nije isto što je psihijatar. Psihijatri leče farmakoterapijom, pre svega psiholozi daju savete, a psihoterapeuti rade tako što osvešćuju obrasci koji nas koče, dakle, koje treba da promenimo da bismo živjeli život kakav želimo da živimo uz uvažavanje, naravno, drugih ljudi. U tom kontekstu, dakle, ako čovjek teži sebe da vidi kroz to da je lav u horoskopu... Jel prepisujete lekove, oprostite? Ne, jel prepisujete lekove? Pa kako onda niste psihoterapeut? Jesam psihoterapeut. Samo moment, pa vi ste psihoterapeut. Vi saslušate čoveka i njega, znači, date mu savjet rečima. A znači, ako ste neuropsihijatar, vi mu prepišete lekove. Ne date mu savjet rečima. Znači, davanje savjeta podrazumava da postoji pozicija moći u kojoj ja imam odgovore na pitanje ljudi, ja ih nemam. Jeste, ali jel dajete lekove? Ne dajem ja lekove. Ne dajete, pa šta onda radite? Ono što radimo jeste osvešćivanje obrazaca i pričamo o tome kako čovjek može se ponašati na drugačiji način. A vi u stvari radite koji ja, samo što meni ljudi više veruju nego vama. To je popuno okrećenje. Svite, pa sami ste rekli da se više okreću prema ljudima. A samo da vas demantujem, uopšte nije tačno da u krizama ljudi dolaze. Ljudi uvek dolaze kod nas. Ja 27 godina radim i ljudi su uvijek dolazili. Ljudi uvijek imaju svoje probleme. Ljudi imaju probleme sa sinom, imaju dva sina, lepi, zgodni, ne ženi se nijedan. Kako ćete vi oženiti, gospodine? Kod mene dođu, ja dam Amajliju i ožene se. Ali kako ćete vi sad to rešiti? Ono o čemu mi ovdje pričamo je tome da čovjek treba da preuzme odgovornost za svoj život i za svoje probleme i da počne da ih rešava. Neki, a neki ne. Dobro, ali u tom kontekstu, dakle, ono što jeste suština jeste da čovjek mora da odluči da želi da radi na sebi. Mi smo bića straha, dakle, nama je mnogo lakše kad neko dođe i kaže znam tvoju sudbinu, znam šta treba da radiš, evo ti ovo i bit će ti sve bolje, popravit ću ti sve, mi počnemo da verujemo u to. Nekome to stvarno pomogne, nekome i odmogne, nekome to napravi brda problema u životu. Nekome to reši brda problema u životu. Ali suština je da mi prosto verujemo s neke naučne pozicije. Da li je uopšte bitno, da li je to istina ako to reši problem, nečiji problem u životu? Recimo, eto, možda sam ja malo pod utiskom čitam sada neke, od Ernesta Beckera, neku knjigu Denial of Death, i to je on stavio Otto Ranka, vi to znate ta imena, to su sve psiholozi inače. Dakle, ali Otto Rank koji je bio vrhunski psihoanalitičar, možemo kažemo post-freudovski, da malo tu ubacimo akademsko znanje, on sam u terapeutsku metodu, je bio pomalo skeptičan, na kraju je se obratio religiji i pričao o tome kako religija zapravo može da reši, jer ljudima nema potrebe da znaju istinu. To je bila Rankova ideja, to ne kažem da je moja ili bilo čija ideja. Da istina zapravo zna da zaboli. Ako mu pričate laži, to je mnogo efektivnije. A šta ako mu pomognu? Kakva veza ima? Pa, nema veze s tim ukoliko se ne ponovi neka slična situacija u životu, on se uhvati za istu stvar za koju se uhvatio prethodno. Ako mi verujemo da će nam prosto nešto magijski rešiti problem i igrom slučaja nam i reši, ne znači da će rešiti naredni put. Ali je činjenica da u suštini nekad i ne treba. Ako ljudi ne žele da rade na nekom problemu, ja ih ne teram na silu da osvešćuju ono što ne žele da osveste. Nekad je bolje za ljude da veruju u nešto što će izbaviti jedan jednostavniji život. Samo sa pozicije nauke, ili kako god hoćete,
Mi pričamo o tome da svako treba da preuzme odgovornost i svako treba da razume da su njegovi psihički sadržaj njegovi psihički sadržaj i da su njegove reakcije njegove reakcije. Okolnosti mi ne biramo, ali mi biramo kako ćemo da se ponašamo u okolnostima. Okolnosti su van naše kontrole. Mi radimo na onome šta je u našoj kontroli. Ne možemo da radimo sa stvarima koje su van naše kontrole. Bilo to sudbina, slučaj ili šta gotovo bilo. Kao naučnik, kao čovjek koji je u nauci, koji je proučavao i psihoterapiju, ali i psihologiju, modernu filozofiju i sve ostalo, da li biste vi poverovali gospođi Radomirović da ona vama kaže nešto o vašoj ličnosti ili o... Ne? Ne. A vi, gospođa Radomirović, da li biste vi poverovali? Ja bi se ubila kad bi ja otišla kod nekog neuropsihijatra ili psihologa. Ja toliko sam, 150.000 ljudi je sigurno dolazilo kod mene. Što ovako što sam sretala u životu, pa kažem nekom dve, tri rečenice. Znači, ja bi izvršila harakiri kad bi otišla ja negde. Ja treba da budem toliko jaka psihološki zbog ljudi koji dolaze kod mene da bi ja rešavala njihove probleme. Ja sam zato da gde ima problem, da čovek mora sam da reši ovaj problem, ja mu kažem. Ali uglavnom kažem svakom čoveku, ja vam vidim ovo sada, ali vi opet morate da odlučite o tome. A nisam ja Bog, niti bilo ko, da bi nešto, tamo neka sila, da ja vama određujem. Ne. A vi, oni rade na psihosugestiju. Ja ne radim na psihosugestiju. Ali ja nisam krivo što meni dolazi. Veste samo malo, to ćemo tek da vidimo. Zato što pretpostavljam da gospodin Damjanac ima odgovor na to, vezan za psihosugestiju. Pa inače ste i vi neverni Toma koji je gospodin Damjanac. I vi ne verujete isto. Ja to vidim. Jesam li u pravu da ne verujete u proročanstvo? U proročanstvo? Da. Generalno? Ja. Generalno u proroke. Moram baš kao voditelj da se odlučim u tome. Pa ne morate. Ali odlučite. Pa, ali moram sad, mogu li na kraju emisije to da kažem? Pa ne morate. Pa reći na kraju emisije, nemojte sad da propastim emisiju. Atmosfera ovde postaje vrela kao u sred ručka, što bi se reklo, ili spremanja. Zato malo da idemo na neke mirnije stvari, možemo da kažemo, gospođa Vesna Perić je numerolog. I sad kad kažete numerolog, šta zapravo, evo vidjeli smo ovde, šta govori astrolog, šta govori proročica, dakle čista prekognicija, osjećaj, šta kaže moderna nauka i šta kaže psihoterapeut, šta vi možete da kažete čoveku? Evo ja ću da kažem, što kažem, što ću da kažem. U svakom slučaju ljudi nas ne zovu da nemaju poverenje u nas. Mi stvarno, evo ova ekipa koja ovde, stvarno radimo dugo godina i mi smo, eto, spadamo u neki sam vrh uopšte astrologije, numerologije i proročanstva. Znači, godinama radimo, godinama se ljudi obraćaju i da ne očekuju tu neku vrstu pomoći od nas, oni u svakom slučaju ne bi zvali. Šta mi možemo da damo, što kažu tim našim potencijalnim klijentima? U svakom slučaju, sigurnost. Kako to funkcioniše? Ja dođem prvo. Šta ja vama dam informacije? Samo da završim rečenicu. Znači, ljudi budu u dilemama, ne znaju kako da se postave, prosto traže neke odgovore. Sami ne mogu te odgovore da pronađu. Mi samo smo tu neki, onako, kao kad odete kod lekara opšte prakse, pa on bukvalno neki skretničar za neke stvari, mi bukvalno to radimo. Znači, na osnovu datuma rođenja mnogo se stvari vide. Rekla sam da mi numerolozi ne radimo samo sa brojima, nego i sa planetama, tako da se planete se povezuju sa horoskopskim znakom. Znači, ja ne znam šta ste vi u horoskopu, ja sam, na primjer, blizanac, to je moja planeta Merkur. Znači, ja kad jednostavno, evo da kažem, gledam sebi, ja gledam i kroz svoj datum rođenja i gledam kroz određenu planetu, znak, poznak, sve to ima celokupnu priču. Normalno da se tu vide glavne karakteristike, normalno da se vide... No, su mogu datum rođenja. Ali eto, Vesna, kad to pogledate, da li tu postoji jedno naučno objašnjenje ili empirijsko istraživanje koje pokazuje da kaže... Mnogi ljudi su se istog datuma rodili. Jeste to hteli da pitate? Pa recimo, na primjer, rode se dvoje ljudi istog datuma. Pa znam tačno šta ste hteli da pitate. Pa u stvari nisam, ali dobro je pitanje, trebao sam. Jeste, ali osjetila sam da bi to pitali. Pa zato što se ne gleda samo to, zato što se gleda roditelji, zato što se gleda genetika, zato što se tu mnogo stvari uključuju, socijalna dešavanja, sve to, gde smo odrasli, kako smo odrasli. Znači, sve to ima bukvalno tu neku opštu situaciju. Evo ja moram da vas ovako to priupitam, ovako s aspekta kalendara. Dakle, kalendar
Nauka kalendara, to su tomovi knjiga napisani o kalendaru. Dobro. Znači, čovečanstvo je radilo na kalendaru milenijuma, da bi ga napravilo sad gregorijanski kalendar, koji je opet nesavršen, koji na nekih par hiljada godina opet pravi grešku od jednog dana. Dobro. Ali vi, recimo, kao numerolog, sad koristite gregorijanski kalendar, tako? Dobro, da. Koje je papa Grgur, matematičar ga je stvorio, ali on ga je samo promovisao. Dobro. Pre toga je postao lijanski kalendar. Pre toga je postao kalendar koje koriste Maje, Acteci, koje koriste Hindusi. Muslimani koriste sasvim drugi kalendar, na primjer. Sasvim drugi datum. Imaju sasvim način drugačije lunarnu godinu, a ne solarnu godinu kao mi, na primjer. I kako sada stvoriti univerzalnu pseudonauku ili kao god, univerzalno učenje na osnovu kalendara koji se razlikuje od civilizacije do civilizacije. Ali ja zato kažem da tu ne postoji samo to da striktno sad gledamo datum rođenja, da postoji drugi faktori koji uslovljavaju na to da bukvalno imate neke osnovne karakteristike o svakom čoveku. Zato sam rekla genetika, zato se gleda otac, zato se gleda majka, zato se gleda mesto rođenja. Tu mnogo faktora utiče na sve to. Znate, ne možete tako uopštavate stvari da kažete mnogo njih se rodili tog datuma, pa sad gledamo po samo tome. Stvarno, numerologija je mnogo, mnogo jaka nauka i to, mislim, ja poštujem kolege i to, a mislim da stvarno ko se bavi time mora da bude stvarno obrazovan i da ima jaku intuiciju. Znači, ne možeš ti da se bavi samo to, ono, čitaš knjige pa se sad baviš tom naukom. Znači, moraš da imaš osjećaj iznutra, moraš da imaš intuiciju i moraš da prosto, da sad budeš prožet ti da bi ljudima bukvalno onako što kažu pomogao u životu i napravio neku skretnicu. Da, gospodine Damjanac, rađeno je jedno istraživanje 49. godine, čini mi se, prvi je to u Italiji su radili, uzeli su studente i dali su im, uzeli su horoskop jedan, isti. I dali su svima taj horoskop, dakle, isti horoskop, nezavisno datuma rođenja, naravno, prvo su im uzeli datume rođenja, šta su znaku, poznaku i sve tako dalje. Onda su svima dali isti horoskop, čak 40% ispitanika je potvrdilo da je horoskop bio tačan. Iako su svi dobili isti. Dakle, da su tačno pogođene njihove karakterne osobine. 60% je ocenilo kao veoma tačan, jedan mali broj ispitanika, ali vrlo mali broj je rekao da nije tačan. Eksperiment je ponavljan i ponavljan stotinama puta. Dakle, to se stalno rutinski radi na psihološkom fakultetu. I uvek uz isti rezultat. Većina ljudi, ako čita apsolutno iste stvari, uvek prepozna sebe. Zašto? Zato što ljudi veruju da mogu da pronađu sebe negde drugo i da neko može da ih opiše, da im kaže ko su. To se dešava isto s dijagnozama. Ljudi se nađu u dijagnozi i kažu ja sam depresivan i samo sam depresivan i ništa sem toga što sam depresivan. Da. Čak što i mnogi psiholozi koristili, recimo, astrologiju i druge stvari da bi rekli ljudima, dobro, gde se ovde pronalaziš? Kako bi sebe opisao? U kom smislu koristili? Ne kao istina o tebi, kao ti si lav u horoskopu i ništa sem lav u horoskopu, nego evo, pogledaj sve te znaki i reci kako bi se ti opisao po svim ovim znacima. Ono što je utvrđeno, to je da bi se ljudi opisali po svemu pomalo. Dakle, svuda zapravo pronalaze nešto svoje i u većini horoskopa kada im date, oni će pronaći bar pola stvari kojih opisuju. Neće pronaći. Tako da, druga stvar u celoj priči što vrlo često kada se ljudi identifikuju sa tim, to može biti jedna dobra psihoterapijska tema za rad. Kao što recimo Jung verovao da ljudi gde god da se pronađu i šta god da vide i gde god da se pročitaju, to nije loša tema za rad. Sa tim može da se radi, ali ta ideja da mi možemo da nađemo sebe van nas, van društva, van konteksta, van naše interpretacije, jeste teorija u kojoj nema nikakvih dokaza. Prosto ta eksperiment se ponavljao više puta, kao što je eksperiment sa proročanstvima ponavljao. Do 2015. je trajao izazov da se prijavi bilo koji prorok u Americi da dokaže da može da pogodi stvari. Prijavio se mnogo ljudi, niko nije uspeo. 50 godine je trajao taj izazov, $1 milion je bila nagrada. Tako da, u principu, mi ne možemo znati budućnost, možemo da imamo prekogniciju, to je nešto drugo, i da pretpostavimo stvari koje mogu biti više ili manje tačne. Ako se čovjek složi sa tim, ako čovjek se uplaši da je to istina, on će na neki način učiniti što može da projektuje to. I to je opet stvar samopouzdanja, to je opet stvar... Znači, mi postoji naučno objašnjenje za ponašanje ljudi, što je veoma interesantno. Gospodine Veličkoviću, evo, vi ste hteli da date jednu repliku na ove eksperimente i na ovo što priča... Gospodine Uroš, ja sam ozbiljan čovjek. Da? Vi se neozbiljno jako ponašate kao voditelj. Moram da vam kažem. Ja sam doživio na RTS-u 2009. godine kod Nataše Miljković u emisiji Ključ da dovede jednog eksperta za SIS, Voju Antonića, koji je napravio jedan vivo eksperiment. Podelio je publici u studiju tekst sa nekim podacima
Pitao je šta je kupu u horoskopu i svi su govorili. On im je podelio jedan isti tekst, samo je gore pisalo Škorpija, Jarac. Znate gde je problem? Što taj tekst koji je opisivo Škorpiju, Jarca, Devicu, nikada, nigde, ni u jednoj astrološkoj knjizi nije objavljen kao osobina tog horoskopskog znaka. Već je to jedna naučna prevara, miks nekih osobinica u kojima svako pomalo može da se nađe. Vi ne možete da kažete za Škorpiju, ti si hladovina. Ne, oni su jednostavno ekspresivni, ekstrovertni tipovi koji vole se svađaju, dinamični, temperamentni. Šta sam ja u horoskopu? Ne, ja nisam vidovnjak, to je ona. Znači, ja ne pogađam. Pa dobro, ajde, nema veze. Dobro, samo nisam završio, molim. Dobro, vi kažete lapa, glasat ću. Uroše, nisam završio. Da, izvinja sam. Gospodin Milan je više puta pominjao verovanja. U Svetom pismu piše, poveri tvojoj neka te bude. Verovanje je alat koji mi kreiramo svoju budućnost. Opet, čovjek je rekao, ja pričam sa ljudima. Vesna daja majlije. Ja ne dajem ništa, kao i on. Ali mi prodajemo informacije. Informacija je najskuplja roba. Ti, ako imaš informaciju i ako znaš šta te koči, automatski čovjek menja svoj odnos prema prošlosti. Prošlost je nešto što kreira našu sadašnjost. Ali koja prošlost? Pa emotivna, traumatična. U horoskopu postoji jedan deo horoskopa od 9. do 1. kuće koji govori o periodu koji smo mi proveli u materici naše majke. Znači, kako smo začeti? Da li smo začeti iz ljubavi? Slučajno. 10. kuća, kako se je majka osjećala kada je saznala da je trudna? Ako je tu Mars, pa to je neka kombinacija iz koje žena slučajno ostala trudna, bila besna na partnera što je nije čuvao i onda su se na kraju oni pod nekim pritiscima roditelja uzeli. To se sve vidi, to je negdje ostalo ukodirano u nekom najdubljem nivou naše svesti. Da se čovjek ne osjeća sigurno. Ali vrlo interesantno, gospodine. Ali je to dijagnostika. Hoću da kažem, mi prodajemo informacije, ne dajemo emailije. I način na koji mi dolazimo do informacije je, pazi, sporan. Da, gospodine Veličkoviću, ali moramo... Naravno, ne, vi ste rekli da ste mene prosila, nema veze, nije ni važno. Ne, ne, hoću samo da kažem... Uroše, vidi ovako, zbog dinamike, moram da ti kažem. Izvini sa što ti ne persiram. Da, ma tamo posle. Pazi, u pitanju je prevara, to nije naučno istraživanje. Naučno istraživanje, ti uzmeš jedan horoskopski znak za Škorpiju, oštampaš ga i napišeš Vodolija, Jarac i daš. I kaže, pazite, ovaj tekst je objavljen u toj i toj astrološkoj knjizi, tad i tad, tu i tu. To je pošteno. A ti izmiksuješ nešto i koristiš astrologiju da bi se igrao sa ljudima. William Lilly, najveći engleski astrolog, je rekao, kada vidite loše aspekte u horoskopu, kaže, ne plašite nesrećnika lošom sudbinom, već ga upućujte da se moli Bogu i da ga izmoli da promeni svoj usud na njima. Da, htio sam zapravo da kažem, morat ćemo samo da uključimo, ali da kažem da je interesantno da moderna psihologija postoji čitava grana koja posmatra to u traumu rođenja i prenatalni period i veruje da to određuje na ljudske osobine. Pazite, ko je bio Carl Gustav Jung? Veliki astrolog koji je dao da se njegova astrološka istraživanja objave posle njegove smrti. Pa ne, bio je psiholog i psihoanalitičar, kolega gospodina Damjanca. Kako je pisao astrološke knjige? A nije pisao astrološke knjige. On je tumačio na osnovu alhemije i astrologije psihološke karakteristike čoveka. Ali proučavaju astrologiju i alhemiju. Ali, kasnije ćemo to da vidimo i da pogledite koji sam ja znak i ostalo. U svakom slučaju imamo sada gledaoca. Ko je sa nama na vezi? Dobar dan, poštovanje. Poštovanje. Ko je sa nama, izvinjamo se? Pa, pored telefona je neko ko će malo sve da zagreje Uroše atmosferu. Neka, već je dovoljno zagrelo, dajte malo smirite. Malo ohladite. Nema smirenja. Šalim se. Ja sam prvo jako sretna. Koliko sam sad nesretna, ja sam sad jako sretna prvo što sam dobila vezu. Da. Hvala divnoj Happy televiziji koja me je uključila. Žela bi naravno da pozdravim vas, to se podrazumeva. Žela bi vaše divne gošće, moram da budem onako dame super, Vesna Domirović. Znači, iskreno, onako, sugestija ženska, tirkize, detalje, obavezno, divno je stoje. Dusko Veličković, šmekir, gospodin, svoj poštovanje. Vesna Perić, divna dama. Gospodin Lav, pozdrav iz Kurtuazije. Verovatno će odati, sad kad budem dala podatke, da sam ja slučaj za njega. Ali ja sam jedan nesrećni jarac, numerološka sedmica. Ja sam iz ove scene, Natale, zadnja scena, Lovac na jelene, pa ono kad ga Deniro ne lepi, onako kad ga cilja, ono divokozu, znate? Da. Samo je ta divokoza ranjena.
Poreklom sam, znači, i po ocu i po majci sam bukvalno iz Rumunije, sa Karpata, iz Ploješke došla prababa i tako dalje, pa smo se migracijom do svih tu. Da, a gospođo, šta je pitanje ovako, to je sve interesantna stvar, zaista, ali šta je pitanje i kome postavljate pitanje? Kako vam ovo izgleda? Od koga biste pre otišli? Pitanje je komplikovano, a ja ću pokušati, pošto ja brzo pričam, brzo mislim da ovako konce... A recite, da. Ja sam rođena, da dam prvo podatke, gospodi, vašim gostima. Može neko da zapiše. 24.12.1960. godine u Beogradu. I pitanje. A pitanje je? Pitanje je vezano za događaj od 3. godine. Znači, ja sam imala prvo, znači, jedan, gde bi isto pitala, znači, konkretno imala sam jedan stravičan, neobjašnjiv pad sam imala, znači, pod jednim okolnostima koji su za mene, kao jarca, koji do tada sve to, ja sam talasala, ja sam bila gora od gospodina Lava, pa je onda, ništa, to je prošlo fino, bez operacije, tako dalje, osnovna se desu nogu, sada ja imam stravičan problem, zahvaljujući tome što moram da kažem, možda za neku drugu emisiju, da. Bez imenova je naravno, uz dužno poštovanje struke, zahvaljujući lutanjima, ja sam osiromašila lutajući, da bi konačno sad dobila saznanje da su mi oba meniskusa popucali ispod desnog kolena, da, to je žalost. I sada, kad sam ja konačno otkačena od struke u februaru mesu, pojavljuje se korona famozna, naravno mirovanje. Kad sam konačno sazvala kućni savet da se financije, jer moram ići privatno, znači privatno može sve da se obavi, To je za drugu emisiju, gospođo, izvinjavam se, ali to jeste veoma interesantna tema našeg zdravstva. Ali to je za drugu emisiju. Šta sad želite da pitate? Ne, neću ja da to je duga priča. Nego mene samo zanima, znači, evo, da počnemo od... Ne, morate da postavite pitanje, zato što zaista imam malo... Sam ja od Boga i od naroda imala taj prelom prvo pre 3,5 godine. Dobro. 27. sam imala septembra... Reci mi ovako, koje je pitanje? Da je doktor, znači legalan doktor naših godina, neozbiljan... Šta je pitanje? Mene pitao, gospođo, verujete li vi... Za zdravlje. Pitanje je... Za zdravlje. Dobro. Znači ovako, reci vam, gospođo, ovako. Da li biste... Ne, samo malo, čekajte da ja vas pitam nešto. Dakle, pitanje za vas. Naravno će vam Vesna odgovoriti sada na vaše pitanje. Vi ste zapisali, Vesna, ili tako? Zapisala sam datum. Osnovne podatke, valjda nešto nismo pogrešili. Ali pitanje za vas, gospođo, je da li biste verovali lekaru u bolnici koji ima rentgen aparat, sve moguće skenere, dodatne aparate i tako dalje, ili biste poverali pre gospođi Perić? Slušajte da vam ja nešto kažem. Privatna, društvena, sve... Da. Mene bi gospođa Perić jako i gospodi Beličković, gospođa Radomirović, jako dobro usmerili da ja... Ali sad ja jedva našla samo jednog. Jer me razumete? A pre toga su me 12 njih oglobili financijski. Da. Koverta. Da li me razumete? Jel su koverte radile ili nešto drugo? Pa nisu radile, ja nemam. Drugo, ja sam trgovar i jarač, što Beličković zna. Drugo, ja sam bila, znači, čvrsto... Sve u redu, gospođo. Razumeli smo pitanje, mi se zahvaljamo se zaista, ali evo, gospođo Perić, šta biste mi sad rekli? Ja ću prvo da stvarno pozivim gospođu. Hvala na lepim komentarima. Lepo je rekla, stvarno postoji... Znate šta, nas sve trpaju isti džak. I ko uzima pare, i ko ne uzima pare, i ko je korektan u poslu i to. Evo ovaj komentar što gospođa rekla, šta je rekla? Bila je kod koliko njih, pa su je orobili. Više ne može ni da ide kod običnih lekara koliko su uzeli pare. Je li tako? Je tako? Pa ja sam to tako razumeli, sad to je njeno iskustvo. Znači, mi ovde stvarno smo izuzetno korektni i gledamo da pomognemo. Normalno mi radimo to profesionalno. Normalno ono što kažu da naše usluge se plaćaju, ali naše usluge se stvarno minimalno plaćaju. Eto, ja moram to da naglasim. Prvo, znate kako, kad gospođi od u menisku si teško da bilo šta numerolog može tu da pomogne. Ja bi se prekladio na hirurga i ortopeda. Pa nema veze. Ne, ne, nemojte da... Na psihologa. To je psihološki problem sa meniskusom.
A ja ću da vam objasnim kako. Ne. Dobro, kako sve, ne. Ipak, gospođa, ako veruje, to je njena stvar. Vi ste tu da pomognete. Mi smo lepo rekli ovdje, i Vesna je rekla da mi ovdje nismo lekari. I mi nismo lekari, niti tamo posle. Ali šta vi sad njoj možete da kažete? Ali, postoji jednostavno aspekti na koji žena treba da obrati pažnju. Kad, na primjer, treba da poseti lekare? Kako da se ponaša? Da li možda neku dijetu treba da koristi? Da li uopšte? Pa jeste. Postoji aspekti kad žene sve ima te psihološke padove, kad treba malo da jača svoju psihu. Znači, mi stvarno dajemo i tu vrstu saveta kako treba da se ponaša. Konkretno ova gospođa, da li da gospođa ide na tu intervenciju koju je spominjala ili ne? Sad je jednostavno i sama žena rekla da je sad ovako loše vreme, da je sad ova korona i ona da hoće da ide na neku intervenciju, sada ne bi to mogla. Znači, ovo je ipak na nekom čekanju, treba malo to... Ići će u septembru, pokaži joj lepo. Pa dobro, evo, završi samo priča do kraja. Znači, bolji period tu negde, evo, Duško dobaci i upravo je stvarno 100%, znači od septembra meseca, dobri aspekti za to i žena će sigurno dode i u svakom slučaju da će da to pomogne. Znači u septembru i ovako. Da, i taj period stvarno je bolji. Do tada stvarno imat će te i tegobe i bolove i svašta, ali izborit će se sa tim. A sad si i mi svi borimo s ovim lošim vremenom, s ovom koronom, a hvala Bogu, to nas niste pitali. Po ovim našim aspektima, gde se to nekako gleda do kraja ovog maja meseca, da će to već nekako stvarno da priča ovdje nekako strane. Ja bih da vam postavljam ovo teža pitanja. Da, izvolite. Je li još na liniji, gospođa? Nažalost, mislim da nije. Nije. Alo? Ne, nažalost nije na liniji. Nije. Zato što je bila jedna žena, sličan slučaj, a ako je to ta žena koja je bila kod mene, bila je da vidi da li ima neke crne magije. I ja sam rekla da je to problem za lekara i da ona mora da ide na intervenciju. Ako je ono imala pad pa joj je sama zarasla, znači sama je ko zarasla i onda su otišli ti. Pa sam zato htjela da pitam da to možda nije ta žena jedna. Ja sam rekla da ja nisam za to. Ono što je mišljenje, dakle to je stvar vere i poverenja gospođa, ali ono što je ipak mišljenje gospodina Veličkovića i gospođa Perić, to je septembar. Da ja vidim da je ova godina, ali najbolja godina je stoji 2021. gdje će rešiti, što se kaže, 70% svog slučaja, jer sad je baš ovo problem, ali vidim da će rešiti problem. Gospodin Damjanac, da li postoji crna magija? Šta vi mislite o tome kao psihoterapeut? Pa nije on ekspert, da što pitate njega da li postoji crna magija? Pa to je psihološki fenomen. A pustite, molim vas, pa ja ne pitate me za njegovo ovo. Molim vas, što on mora sad da govori da li postoji crna magija? Jel vi verujete u crnu magiju? Jel vi verujete u crnu magiju? Jel verujete u crnu magiju da postoji? Magija je jedan način bio da se opiše ono što ne razumemo. I to je prosto... Pa ne razumete se, onda kažete niste adekvatni. Zajedno su videli kako to funkcioniš. Ali zapravo ono što jeste suština i što je problem je što, eto, vidi se recimo da je žena uplašena, da je žena anksiozna, da se žena brine, tako koja se javila i da prosto hoće da vidi, prosto da želi da zna šta se dešava sa njom i šta će se desiti sa njom i to je jedan opšte ljudski fenomen. Da želimo da znamo zašto se stvari dešavaju, kako se stvari dešavaju i traži odgovor što je negde opšte ljudski i to prihvatanje neizvesnosti nije ni malo lako. Ali inače, evo spomenuo je, pošto je gospodin Veličković spomenuo Junga, to je interesantna stvar. Jung zaista jeste koristio alhemiju, zapravo napisao je knjigu o tome. Neki psiholozi ga opovrgavaju, ali zapravo našo je da sve ono u što mi verujemo, simboli su duboko pohranjeni u našoj svesti. Nije naravno Jung verovao da alhemija može da funkcioniše, ali, naravno, niko to više ne veruje, ali je u svakom slučaju našo u alhemiji povezano sa psihološkom građom čoveka. Dakle, to što mi verujemo u crnu magiju, to je deo naše psihološke građe. Mi ne pričamo o tome, niti vas ja pitam da li je to istinito ili niti tako kao što to gospođa Radomirović kaže da li verujete ili ne. Dobro, pitao sam vas, to li nije bitno. Dakle, pretpostavljam da je odgovor ne. Ali postoji veza, psihologija, astrologija, astronomija, tu i tamo, alhemija sa psihom čoveka, sa našim unutrašnjim potrebama. Kakva je ta veza?
Veze u tome što ono u što smo mi naučili da verujemo, reči kojim opisujemo svet, emocije kojim opisujemo svet, pa samim tim i to, da li u pitanju magije ili astrologije ili bilo šta drugo, je nešto što na što referišemo u našoj kulturi. I to čini našu kulturu. Da li je tu u pitanju religija kao Bog, da li u pitanju nešto drugo. Dakle, to je nešto na što referišemo. I kada nam prosto, mi možemo preko toga da se opišemo na neki način i možemo više ili manje da se složimo. Način na koji smo videli, recimo, neke ljude varira kroz vekove. Recimo, neko ko je sad šizofren, ili koga bismo sad tako opisali, je nekad mogao da se opiše kao vrač koji komunicira sa duhovima pre određenog vremena. Dakle, prosto u različitim segmentima ljudskog društva smo se ponašali na različite načine. Sve ono što je neobjašnjivo, ljudi su težili iz straha da prosto hipostaziraju, odnosno da podignu na neki viši nivo ili da unize, sve jedno. Ali prosto različito ponašanje se nekako dijagnostifikuje. U nekoj kulturi je prihvatljivo, u nekoj kulturi je manje prihvatljivo. U tom kontekstu reči, pošto smo mi kultura koja je izašla iz jedne hrišćanske kulture, iz jedne priče o hrišćanstvu i o Bogu i prosto crkva više nema taj uticaj u Evropi generalno, prosto prošlo je nekako vreme jedne opšte istine koja treba da opiše zašto živimo, šta živimo, čemu živimo. I ponovo se otvara taj problem simbolički na koji je Jung ukazivao, jeli, da je nama potrebna ta neka sila, potrebno objašnjenje koje je van realnosti i tu onda uskaču različite discipline koje treba da nadomeste ono što je religija izgubila kao funkciju. I tu se zapravo otvara ponovo prostor za ono što je ovde prisutno pamti veka, jeli? Ta ideja da neko drugi ima odgovor za naš život, ta ideja da neko drugi može da nam kaže kako smo mi, šta mi treba da radimo. Da se nadovežem na priču gospodina Milana, rekao je reč realnost. Da. Nijedan od 7,5 milijardi ljudi na ovom svetu nema identičnu realnost. Realnost je naš unutrašnji svet. I šta mi tražimo kroz obraćanje ljudima za koje verujemo da mogu da nam pomognu? Da je naša realnost slična sa realnošću nekog kome hoćemo da verujemo. Znači, poklanjamo mu poverenje da će nam objasniti gde smo se mi zamrsili u našoj realnosti. Čim je čovjek u problemu, zdravstvenom, psihičkom, on ima problem sa realnošću. Gospođa koja nam se javila, ona nije dozvolila tebi da ju postaviš pitanje, ali tako? Da, ali... Ona je pričala 300 na sat, ona ima toliko toga da kaže. I nijednu pozitivnu reč nije rekla, ona je ogorčena na sistem. Ona se bori sa sistemom i troši svoju životnu energiju u ogorčenosti na lekare, na sistem. Ne postoji nijedan sistem koji obećava 100% zdravlje. Rekao sam da su kolena psihološki problem. Kolena su uglavnom vezana za čovjekov ponos i za gordost. Jer kolena nam je dao Bog da možemo da kleknemo pred Bogom, pred autoritetom. Znači, upravo ti kolena najviše trpe. Oni su ti amortizeri koji amortizuju našu težinu, dohodamo. Bilo što da radimo, kolena to osjećaju. Kada ih trošimo, a ne obnavljamo jetrom, onda dođe do tih problema sa meniskusima jer smo kruti. Znači, fleksibilnost čovekovog karaktera se odražava u svakoj ćeliji njegovog tela. I svaka ćelija našeg tela odražava našu kompletnu životnu filozofiju, temperament i karakter. Čime se bavi gospodin Milan? Vi imate, to sigurno svako mora na ovo priznanje, vratno će vam to i gospodin Damjan zovati priznanje, ovako baš osjećaj za ličnost i za govor i to je sve sjajno. Ali, kada pogledamo, da kažemo, evo ovo što je Vesna, kad sam ja htio nešto da pitam, pa je ona postavila pitanje umjesto mene, što je zapravo bilo veoma dobro pitanje, ali nije ni važno. Dakle, kad pogledamo inače astrologiju, astrologija od svih pseudonauka, kako ih naziva nauka, gospodin Damjanac, razvila najsloženiji sistem. Najsloženiji sistem posmatranja iz astrologije nastala astronomija, astrologija, odnosno astronomija je kasnije uticala na verski život i sad utiče na verski život velikog broja populacije i danas kada će da padne, evo sad je u toku mjesec posta za muslimane, kada će da padne tačno Ramazan, zavisi od toga kad je neko video mjesec. Dakle, opet zavisi od mjeseca, uticala je na kalendar, uticala je tako da, ali kasnije izgubila korak sa naukom. Šta vi kažete kad neko vama od ovih astronoma, eto mi sad nemamo nažalost ovdje jednog astronoma, kad vam kaže da je zapravo kompletan astrologija kao pojam nastala tako što je postao egipatski horoskop koji je imao 10 znakova, vavilonski, odnosno iz Mesopotamije koji je imao 12 znakova, onda su Grci, Aleksandar Makedonski osvojio Vavilon, preozeo njih, donio to u Egipatu, Aleksandriju i to je dalje imalo... A gde su Kinezi tu? Gde su Kinezi? Gde su Kinezi? Gde su Indijci? Najdrevnija, pazite, najdrevnija civilizacija koja ima kontinuitet od par hiljada godina. Ali neko kad dođe kod vas, gospodine Veličkoviću, pa vi mu tražite ono što je datum rođenja po gregorijanskom kalendaru. I na osnovu tog datuma vi određujete
koji on znak u horoskopu, ali taj znak, recimo, šta je sa planetama koje su te kasnije otkrivene. Dakle, postoje planete za koje se nije znalo do 18. veka. To je evolucija. To je evolucija, kako ne razumijem. Evo, šta vi kažete kao astrolog kada vam naučnici, astronomi sve to, da kažem, zameraju? Opet se vraćam na realnost i na to u šta ko veruje. Svaki čovjek ima pravo da veruje. Pravo verovanja je dozvoljeno. Prema tome neko veruje u taj kalendar koji ste vi rekli. Ja pričam o mesecu. Mesec svojom gravitacijom utiče na sve jedan molekul vode na ovoj planeti. A mi smo 75% voda. Znači, upravo te promene, plime i oseke, ti podpritisci u našim ćelijama kreiraju naš instinktivni nivo svesti. Želim jedno, a uradim nešto 50 levo i ne znam zašto sam to uradio. Instinkti. To obično imaju životinje instinkte. Ljudi imaju svest. Ali bez obzira i na tu našu svest utiču određeni podsvesni procesi koji se odvijaju u nama. Milan nije pomenuo... To je čak i naučna teorija. Ali on je 75% nečega što određuje naše emocije. A gde je tu genetika? Gde su to verovanja naših predaka? Gde je tu antropologija? Pripadnost antropološkom tipu. Koji kreira karakter više nego horoskopski znak? Šta vi kažete na ovo, gospodin Damjanac? Ovdje se spominje antropologija. Vi ste to sigurno i tekako izučavali. Kako vi sad posmatrate astrologiju s aspekta antropologije? Ljudska psiha je jako kompleksna stvar, tako da u tom kontekstu stvari mi smo navikli da mislimo psihika ono ako odvojeno telo i duša ili telo i psiha, u stvari sve je to deo jednog istog procesa, tako da mi samo jedan deo osvešćujemo i znamo neke stvari zašto radimo, a druge stvari ne znamo. Mi smo definisani našim poreklom, našom državom, narodom, nacijom, jezikom, emocijama, genetikom do nekle sigurno, dakle čitavom pričom, impulsima, to sve nas definiše. Ali mi imamo tu sposobnost, zapravo i tu mogućnost u životu da radimo na tome da interpretiramo to na nekakav poseban način i da na neki način kontrolišemo jedan deo toga. Naravno, ne sve. Kontrolišemo jedan deo. Ali, naravno, iz onoga što nam je dopušteno u kulturi, ne možemo da budemo ono što nigde nismo videli da možemo da budemo. Ono što je naša ličnost se gradi u odnosima. Ali horoskop je postao deo opšte popularne kulture. Otvorite bilo koje novine, tamo postoje 12 nekih znakova koje određuju kako će se neko ponašati ili mu daju savete i tako dalje. Znači, postao je deo opšte religije i kulture na neki način, samo što ga tako ne zovemo. A zašto novine drže horoskop? Zašto novine imaju horoskop pošto? Pa zato što ljudi gledaju, traže. A traže. Pa znate, traže da objasne svoje postupke. Vi u Francuskoj imate dan astrologije, kao praznik jedan. To što ljudi traže, to ne znači da je to opravno. Što su Francuzi zaostali? Vi pričate o pseudonauci. Pa što ćete da kažete da su Francuzi zaostala nacija? Hoćete da kažete da Rai Uno, Italijani, oni na državnoj televiziji ujutro imaju 15 minuta astrologa koji im daje savete, koji priča o situaciji na nebu i kako bi to moglo da se manifestuje na ljude. Pa šta su oni slepci, a mi smo najpametniji na svetu? Zato što pljujemo po svemu što ne možemo da vidimo. Magija, rekli ste na reč magija. Šta je magija? Energija. Pa vi, ja vozim danas auto i ljulja mi se auto. Ne vidim vetar, ali mi ljulja auto. I onda pogledam krošnje grana koje se savijaju na desno. Postoji naučno objašnjenje za vetar, za ljuljanje i za sve ostalo. Ali vi ne vidite energiju. Niko nije vidio struju. A znate koliko ljudi gine od struje? Pa, dobro, gine, naravno, struje. Ali televizije, novine će uvijek imati horoskope, jer to gledoci traže, jer to je ono što narod želi, tako reći, tako da što da ne. Ali, gospođo Radomirović, evo, malo smo ovako zapostavili taj deo. Kad kažete prekognicija, postoji i u našem narodu, nije to deo, da gledamo, evo, budimo realni, astrologija, to nije naša narodna tradicija. Numerologija, nije naša narodna tradicija. Astrologija? Pa nije naš narod. Pa to su zvezdočaci. Stari srpski naziv za to su zvezdočaci. Znači tumači zvezda. Tumači zvezda, ali kad je to nastalo, kad je to bilo ovako, nismo se nešto kao narod bavili s toga. Ali rekognicija jeste deo naše narodne tradicije i moramo da priznamo da je postojalo u svakom društvu, zar ne? Tako je. Za vreme i stari vladara i sve. Samo što je narod imao različite načine na koji je to uobičavao. Pa i Tarabići i sve i kroz, znači kroz vjeru postoje proroci. Međutim, sad je problem to samo što... Ja bih htjela prvo da kažem, da pitam ovako gospodina. Da. Kad bi mu sad došla, ako mogu... Naravno, što da je, evo... Prvo da vas pitam nešto. Vi ste ovdje u ime nauke, u stvari, je li tako? Recimo da je to tako. Ja kao voditelj mogu da kažem da je gospodin poznan u ime nauke. Ako nije previše indiskretno pitanje, je li verujete u Boga?
Jako teško pitanje. Jako teško? Da. A znači, verujete onda u čas Darwina u teoriju? Vi verujete u ovo? Samo moment, verujem, naravno. Znate kako, u principu ja verujem da sve naučne teorije su teorije dok se ne pokaže neka nova i neka bolja koja je bolje objašnjava, držimo se one primalo. Dobro. Ali trenutno verujete u čas Darwina da je evolucijom čovek postao, je li tako? Jeste. Od majmuna postao. E sad vas ja pitam, a koliko džungli ima? Džungli. Veliki ima majmuna. Što nijedan sad ne ide evolucija pa ne postane čovek? Ako je već taj neki, znači, evolucija, ja verujem Boga, ne znam kako izgleda, ali postoji neka sila. To što sad crkva prema nama ima neki odnos, pa da vam kažem nešto, po crkvi stoji i da ne smeš po Bibliji da jedeš ni svinjsko meso, pa ga mi jedemo, upražnjavamo. Postoji novi stari zavet, to je malo komplikovanija stvar, isto kao i pitanje evolucije. Tako je, da, da. Moram da odgovorim na ovo. Da, da. Mislim da odgovorit ću. I samo još nešto, pa ćete mi odgovoriti na oba dva. Evo ovako, kako bi vi sad pomogli ženi da dođe kod vas, da ima košmare, da nije dobro i da je u jastuku svom u krevetu našla zavežljaje gde ima noktiju, znači zub i dlake. To je prvo. To je ta dva pitanja. Kako bi vi pomogli toj ženi? Jedna od većih problema zapravo zapadnog društva je u tome što demokratija, koja je nekad bila jedna divna stvar, koja treba da doprinese tome da svako ima pravo da iznese svoje mišljenje o bilo čemu, je dovela do toga da automehaničari pričaju o stvarima koje se ne razumeju, medicinari pričaju o tome kako letate avionom, ovi koji leta avionom pričaju o tome kako lečite ljude, tako u tom kontekstu reči ljudi koji su biolozi treba pričati o evoluciji. Ono što ja mogu da kažem kao psihološki na temu evolucije jeste da evolucija kao psihički deo, dakle toga da mi učimo stvari i obrasce, može da se primeti na najobičnijem nivou. Znači, neko ko je prosto imao težak život i ko je preživao je mora da nauči neke obrasce da bi preživao. On je podigao svoju svest na viši nivo da bi mogao da preživi. Njegovi obrasci su nastali da bi mogao da preživi. Sve što mi radimo je nastalo da bi smo mogli da preživimo. Onda momenta kad smo srećni, mi više ne moramo da preživljavamo tu, ako ne nađemo neku novu zanimaciju, ili ti to je onda priča o tome kako nije dobro da se čovjeku ostvare sve njegove želje, on upadne u depresiju. Znači, čovjek uvek mora da teži nečemu i naravno da uvažava ono što ima sada. Mora da ide ka nekom ispunjenju. Ljudi strahovito teže sreći, teže tome da uvek u svakom trenutku budu srećni. To nije moguće i zato traže odgovore. Čak da ne ulazimo sad ko veruje ovde u šta i šta nauka jeste ili nije dokazala, ali ljudi će i od vas i od mene i od bilo koga ovde da traže šta će da mi se desi. Hoću da kažem da postoji kulturološka priča o tome, neko mora da ima taj odgovor, neko mora da mi kaže. Otud ide ta druga priča, pomozite mi, neko je stavio zavežljaj, ko je stavio zavežljaj, šta to je osoba znači te zavežljaje. Da, naravno da jesam. Imali ste? Ali cela poenta jeste, da, da, kako da ne, ljudi dolazi sa tim pričama, nije sporno. I šta im kažete, Milane? Pa ništa, pričamo o tome ko je to mogao da stavi, šta njima to znači, koje su implikacije toga da je neko stavio zavežljaj i šta to znači na njihov život. Prosto, na čoveka utiče ono što dozvoli da na čoveka utiče. Tako reći, ako mene taj zavežaj ne zanima, može da istavlja do mile volje, mene baš briga za njegov zavežaj. Moj kolega se druži sa našim kolegom iz Južne Afrike, koji je pritom pripadnik vudu religije, koji zaista veruje vudu religije. Vudu religije. Jednom prilikom je bio ovde i traži od moj kolege da ode da mu pomogne da izvrši nekakav performans na Kalemegdanu, gde je pričao sa drvetom. I sad sa strane to deluje onako. Bizarno, nije uticalo nikako na mom kolegu, ali na tog čoveka jeste, zato što on u to veruje. I u tom kontekstu ste u pravu. Absolutno. Realnost jeste ono u što verujemo, to nije ništa sporno. I realnost, kako definišemo realnost, je ono u što ja verujem i šta mi socijalna sredina šalje kao realnost. Ali pre nego što uključimo, evo, dakle, čuli smo odgovor, vi biste prosto čoveku uputili da svojim sobstvenim snagama da se izbori sa time. A da li bi uputili kod proroka? Ne. Nikad. A vidite, ja bi uputila kod vas. A znate zašto? Samo moment. Zato što ja nisam sebična i zato što ja neću uvijek da kažem ja pa ja, ja pa ja, ja pa ja, ja sam sve moguća. Samo moment. Vidite, samo čekajte malo, popustite me da pričam, pa nisam ja glasačka kutija. Ovde pa da čuti. A nismo ni tražili nekog glasa za nešto. Ovako, ja kad vidim, na primjer, da je čovek za psihijatra, za neuropsihijatra, ja kažem, znate šta, vi niste za mene, ja vama ne mogu da pomognem. Ja nisam učila te škole da vam pomognem. Znači, na tom planu ja ću poslati kod vas rado. Rado ću poslati kod vas. Ali ja ću vam nešto reći. Možda vi sad javno tu nećete da kažete, ali nije bitno. Da meni mnogi doktori
psihijatri, neuropsihijatri... Dolaze. Ne, ajde, pa dođe neki, da, nije bitno, ali uglavnom pošalju ljude kojima oni ne mogu da pomognu i kažu, pa probajte, nisam vam ja rekao, ali probajte otići. Jeste me razumeli? Samo jedan trenutak, dakle, ja ne mislim da sam svemoguć. Kako? Ja ne mislim da sam svemoguć, ja ne mislim da si ja mogu da pomognem. To je pomoć, da se na to skoncentrišemo, dakle, svako ima pravo da veruje ono što želi. Ali da vidimo ko je sa nama i u šta veruje naš sljedeći gledalac ili gledateljka, ko je sa nama na vezi? Dobar dan, ćemo u studiju, imate odličnu emisiju, se odpravljam sve goste. Hvala. Jelena, pored telefona, ovako, pošto svi gosti koji su iz ovog, da kažemo, astronumero, sve to su izuzetni. E, Jelena, čekajte sad, pošto ste vi već javili, a gospođa Radomirović je spomenula glasanje i glasačku kutiju, za koga biste vi glasali u ovom studiju? Sem za mene, naravno, ja sam to isključen. Aha, za koga bi glasala? Kad ste se već javili? Gospođa Vesna mi je onako najubedljivije, mada i gospodin Veličković je takođe veliki stručnjak. Znači, nauku biste odbacili i gospodina Damjanca? Ne bih odbacila gospodina Damjanca, jer i njegov stav je u redu, samo što su jednostavno meni stavovi gospođe Vesne i gospodina Dušana bliski. Da. Hvala vam. E sad, pošto smo vi pitali vas, sad vi pitajte naše goste, šta je vaše pitanje? Ovako, mene zanima kakva mi je ljubavna situacija, kakav mi je status, čeka li mene neka velika ljubav u životu. Koje ste godište? Šalim se, gospodin Sinjac. Da, koje ste godište? To pitam iz profesionalnih razloga, zbog vas, ne zbog sebe. Datum rođenja, da, čisto da želim. Da, datum rođenja, izvinjam se. 5. april. 5. april. 5. april. A godište, izvinjam se? 83. Da. 5. april, 83. Tako je. Ne, jesi gospođa šali ili... Ne, šalim se, ne, izvinjava se. To može, Damjanac može da... Damjanac može da objasni moje ponašanje. Ali kasnije i privatno, ne vredno. Ja koliko sam shvatila, mada možda i Vesna, dobro, i Vesna će da da posle neki svoj komentar, koliko sam shvatila, pošto je pitala za ljubavnu prognozu, šta je očekuje i tako, ova godina baš nešto neće puno da susreći, dosta jedno onako što kažu sumorna i turobna godina. Znači, ako je čekao do sada, malo da se neke stvari pokrenu i da malo ljubav doživi možda na najslađi način, mora će da sačeka sledeću godinu. Gospođo Perić, ali... Od sledeće godine se malo otvaraju ta neka bolja polja za gospođu koja je zvala. Vi shvatite da vi imate priliču odgovornost, kad vi sad to kažete ovoj gospođi koja je sad na vezi. Da, imam odgovornost, puno odgovornost. Znate šta, ne može da bude u ovim aspektima otežanja, a njoj da nešto, ono što kažu, sijaju zvezde. Ali šta da ste rekli? A šta da ste rekli da će ovo biti sjajna godina, da će upoznat ljubav svog života, treba da izađe... Pa nije, mogu to da kažem. Dobro, ne može da izađe zbog političkog časa, ali kasnije... Ne mogu to da kažem, zato što prosto svi mi imamo neke svoje lične aspekte. Gospođa ima te da je sledeća godina njena prava godina, gde se otvaraju dosta ta neka jaka polja. I šta sad ono treba da radim? Treba sada da sačeka, to je gospođica, mlađa žena, vratno zgodna i lepa. Da dođe ono što kažu princ na konju, stvarno, i da njoj bude onako što kažu lagodno. Kako se ona sad ponaša? U svakom slučaju, neko ovo bude presoblje za sobu. Znači, da sebe negde pripremi za tu sledeću godinu, da bude pozitivna, da ima dobre vibracije, energije jake. Ja ne kažem da ne treba da se druži, da izlazi, a eto i proći će ova korona u veliku sreću. Ali da ide postepeno. Ovde brzina ništa neće da uradi. Znači, polako, ali sigurno. Znate ono kao što se ti spavlja? Da li, Vesna, da se obratimo gospođi Radomirović? Da li je fina dama na liniji još? Jesam. Poštovanje. Poštovanje. Ja prvo moram da vam kažem nešto ovako, da osjećam po glasu da vi nosite očeve gene. Stoji vam jedna jaka energija. A ne, nisi joj rekla da je fina žena? Samo moment. Nisi joj rekla da je fina? I fina i prefina. Jer da vam kažem, loši ljudi se ne smu javiti u program zato što bi se plašili šta će mi reći. Ne. Da vam iskreno kažem. Ovo je na fina šarama. Uglavnom se fini ljudi javljaju. Dobro, da. I ne morate, gospodine Veličkoviću, da budete ironični, naročno u odnosu na ovu kuću ovde, koja je uvek prema vama bila maksimalno
Opraštamo, opraštamo, Vesna, gospodinu Veličkoviću, ali šta vi, dakle, šta biste videli kao sada? Ja vidim, samo moment, pa pustite me interakciju, jel me čujete? Čujem, kako ne. E, da. I tu vidim ovaj dosta negativnosti. Moram da vam kažem da su vama žene, žene vam nisu baš dobri prijatelji, to osjećam ovako po energiji. Vidim razočarenje jedno veliko na ljubavnom planu. I tu vidim ranije da je vama nešto rađeno da ostanete sami. A vidim nešto na tri člana da je rađeno kroz kuću i vidim dosta negativnosti, a niste krivi. Mislim da sa očeve, iako niste rekli prezime koje je očevo, vidim da postoji tu malo neko prokletstvo unazad do petog kolena. I vidim da se neko nešto zamerio. Znači, što bi se reklo kod Boga, evo, ja verujem u Boga, pa ću reći bez obzira što sam proročica i što nas crkva ne priznaje, ali vidim dosta negativnosti. Na ljubavnom planu vama je dosta bilo malera i baksuzluka, je li ovo tačno? Jeste. Je li tako? I tu vidim jako, vi sebe nesebično dajete, u stvari. Znate šta, imaju neke žene koje ništa ne daju, samo uzimaju ili daju na kašikicu od kafe. Vi ste osoba koja sebe nesebično daje, a vrlo malo je dobila u životu. Zablokirani ste, zaključani ste. Vidim tu neka magija, nešto magično, kao nisam sigurna potpuno, jer ovo je ipak malo ovlaš, vrlo slabo i čujem i glas i sve. Pa bi vam se ja zamolila da mi se vi ostavite broj telefona da se čujemo privatno, da bi vam ja rekla neke stvari koje nisam za ekran. Naravno, ali Veličković, sad recimo. Je li ovo tačno što sam rekla? Sačekajte malo. Jeste. Tako, pa ostavite vi broj. Evo, gospodin Veličković. Ali, gospodin Veličković, kako može da li možete da kažete bilo šta ako nemate kompjuter, nemate računar pri sebi, kojim biste mogli da to izračunate samo na osnovu datuma? Numerologija je optički nišan astrologije. Astrologija, tu su planete, nebo, široko, mnogo. Daju nam neke energije. Broj je vezan za materijalni svet i broj govori kad će nešto da se desi. Ja moram da kažem, da se zahvalim mladoj dami na komplimentima koje je rekla. Ja hoću da kažem da je to jedna stara, zrela duša. 83. godište Saturn je bio u ovoj devici, jedna odgovorna osoba izuzetno, ali u isto vreme ova, mnogo te muške energije, mnogo jaka, ambiciozna, energična osoba, za koju nema mnogo muškaraca. Pazite, sad su muškarci ovako više za neke instant veze, kombinacije, šeme. Nemaju vremena se bave tako komplikovanim osobama kao što si ti. Znači, rekla je Vesna, iduća godina. Ja hoću da kažem da je svaka godina dobra za neke stvari i mogu da kažem da je maj mesec, postoji mogućnost da u maju mesecu vi upoznate nekog ko će onako da vam ulepša život, ali morate malo da prestanete da se plašite da vam se ne ponovete neke priče iz prošlosti, jer ta vaša dobrota i širina, ja sam rekao, koja je zloupotrebljena od strane nekih ljudi jednostavno koji nisu znali da se nose s tim vašim vrlinama, može da dovede do tih nekih malih blokadica. Znači, jednostavno, oslobađanje tih strahova, ne bi da zalazim previše u neku intimu, mada bi mogao, ali mogu da kažem da si osoba koja srcem ide kroz život, koji je emotivno sve doživljava i baš zbog tih povređenih i potrošenih emocija ti si povukla ručnu. Spusti slobodno, ne može ti niko ništa. To ja garantujem životu. Da, interesantno, opet tu postoji mala kontroverza, jer Vesna je rekla sljedeća godina, vi kažete radi sada, istražuj, ali... Sljedeća godina maj. Nisi mislila sigurno maj ove godine. Ne, mislio sam na maj ove godine, ali cijela sljedeća godina stoji. Ali može da iskoristi ove godine maj mjesec. Ha, život ide. Ali, gospodine Damjanac, evo vi ste jedni ko čije mišljenje nisu tražili. Jeste li dalje tu? Ne, mislim da je gledateš. Evo ga samo jednu rečenicu. Dobro, evo recite. Evo vezamo za ženu. Sad ne znam, gospodine, što ću da kažem. Vesna nešto je rekla vezano za to prokletstvo i to tako. Hoću da kažem da žena stvarno ima tu jaku karmu sa očeve strane i to njoj malo pravi problem i malo tu neku kočnicu kroz život. Tako da je ona negdje to možda, možda je neko i rekao, možda i zna, ali da se ne čudi zašto to ide malo onako usporeno. Znači ide malo to nekako kroz vreme onako na čekanje.
Znači, kod nje sve nešto dolazi kasnije. Znači, samo malo strpljenje i radi se stvarno o izuzetno inteligentnoj osobi. Gospodin Damjanac. Evo, moram ja da se obratim gledateljki, iako je to nije pomenula, ali moram da dam neki svoj stav ili mišljenje. Mislim da prvo treba da pokuša da razume šta je to što traži i zašto to traži i na koji način to traži. Kako joj je važno, šta joj je važno, kakvu vezu želi, sa kakvom osobom i kakve potrebe želi da dobije prosto od te osobe i da pruži za uzrat. I vrlo je važno da krene da radi na tome, da osvešćuje šta joj se dešava i zašto je prethodne veze ili odnose nisu uspeli. Dakle, vrlo je važno da se usmeri na to i da počne da rešava i da se otvori ka tome da upozna nekoga. Jako je opasno da čeka i da sačeka još godinu dana oslanjujući se da će neko to drugi da reši za nju. Niko to drugi neće da reši za nju, niko neće doći i popraviti naš život. Samo mi možemo da popravimo naš život. U tom kontekstu treba samo da vidimo šta radimo pogrešno. Najlakše je prosto verovati da smo najbolji na svetu, da smo sve radili dobro. Nismo sve radili dobro. I da je kriva neka viša sila, jel? Dakle, ne znači smo mi krivi. To znači da je deo do nas, deo nije do nas. Ali treba da prepoznamo kako se ponašamo. Recimo, ukoliko je imala problem sa postavljanjem u vezi, možda se previše postavila spasilački. Možda je previše pokušavala da spasi druge osobe, da im da ono što im treba, a onda da se nada da će za uzvrat ta osoba dobrati pažnju na nju, što se naravno nije desilo. Možda ne ume da prepozna svoje potrebe, možda ne ume da ih traži, a možda je spasila zato što se boji da će biti napuštena. Možda je lakše da spašava i da se brine o nekome nego da uđe u odnos. Ali interesantno, psihologija, dakle, može da daje psihoterapija odgovore na baš ovakve pitanje, je li tako? Može da, apsolutno, vama se obraćaju... U razgovoru, naravno, sa tim ljudima i da vam kažem nešto. Mislim, mi nismo toliko različiti kao što nam se čini. Ljudi se ponavljaju, problemi se ponavljaju, situacije se ponavljaju. Ali moramo samo, evo, Vesna, da vam postavim jedno pitanje, gospođi Radomirović, a to je, spomenuli ste malo pre crkvu. Tako je. To je zanimljivo. Znate kako, crkva, nijedna crkva, zapravo nijedna formalna religija trenutno, judaizam, hrišćanstvo, nijedna, bukvalno, koliko ja znam, nijedna, dakle, ne podržava proroštvo i uopšte ideju modernog proroštva. Iako u Bibliji postoji zapravo poslednji pomen proroštva u Bibliji, to su dela apostolska, kada apostol Pavle, ženi koja svedoči za njega da je poslanik Boži, kaže da ućuti i ova gubi taj dar proroštva i onda njega proganjaju jer je ona donosila novac kao proročica. To piše u Svetom pismu. Nadam se da se ljudi ovako, da to neko može da proveri. Jer je ona donosila novac svojim vlasnicima ili bila je robinja. Ali, kako sada vi kažete, vi verujete u Boga? Jeste vi pravoslavna hrišćanka? Pravoslavna. Pretpostavio sam, sad nije ni važno svakima svojih... Ali, nijedan... Pre svega vama može da bude izabranjena, možda zbog aktivnosti kojima se bavite, tajna svetog pričešća po pravoslavlju. Mnoge druge možda svete tajne. Kako vi gledate na to? To nije tačno. To je, znate kako, kao što istoriju piše pobednik, tako je i sve i u Bibliji. Ja ne želim da ulazim duboko u tematiku, nisam adekvatna za to, ali zna se ko je pisao Bibliju. I od koga je poteklo, čim se kaže, znači i sad da je bilo narkomanije i tad, bila bi i droga bi bila uvedena. Sad da se piše, da se dopunjava Biblija. Postoji par referencije Biblije koje ukazuju na sučanci. Možda će sutra se i to ubaciti. Ne, ne može, Biblija je gotova, završena. Ajte, molim vas, pa vi kažete da ima po staru, po novom kalendaru. Ne, stari novi zavet, to je ne. Stari novi zavet, pa ajte, molim vas, da li je greh da se ponovo ženi i udaje neko ko se jednom već? Koliko kod nas ima? Ne, to postoji vrlo jasna definicija po delima apostolskih. Ne, nije greh. Ali ako je udovica, dogodi je žena... Ne, pa dobro, ja nisam sad ja... Sačekajte, nemojte mi upadati u reč, molim vas da kažem. Znači, veliki greh je da žena, na primjer, kad se tuče muž, da se meša. Veliki greh je da se šiša neko u paš. Veliki greh je da se jede svinjetina. Evo sve, pa ja ću vam naći. Pa ajte ubacite u Google koji su najveći grehovi po Bibliji, a mi upražnjavamo. Slušajte, ja po nešto da znam o Bibliji. Ajte, molim vas, hoćete da se gladimo, ja i vi? Da. Hoćete da se gladimo? Evo, ušta. Ajde, reci konkretno tvrdnju, koju? Evo, u 100 eura. Evo da se gladimo, da ovo što sam ja sad... Dozvujem po Bibliji, ali paš nikam. Je šta? I puđe mogu da prođu. Ko je? Evo, ovako. Ne, spomenuli ste paš, frizuru i svinjetinu. I svinjetinu. Da je u hrišćanstvu strogo zabranjeno da se jede svinjsko meso. Ne, to nije tačno. Ali to je pitanje koje je relativno, o kojem možda se diskutuje. Nije tačno. Ali paš, frizura... I paš, frizura...
Baš frizura i da se tetovira. Samo minimal. Ne, ne, ne. Eventualno punđa. Baš frizura. Pa ja ću vam naći. Ma daj, evo naći za minimal. Znate zašto? Zato što sam, znate zašto? Ja to ne bi znala. Ne, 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 ne. Nego je, sad ću vam reći. Ne bi ni ja znao, ali na Kaleniću kad sam bio preključan. Duško, ja bih vas zamolila samo, mi smo kolege, ja vas poštujem, uvažavam. Nemojte da bude drugačije od toga. Ja ću ovako da zamolim sve sad na gum, znači gledaoce koji nas gledaju uživo, da ubacite 20 najvećih greha koje mi upražnjavamo, znači po Bibliji. Ubacite to na gub. I ovo sve što sam ja rekao, upražnjavamo se, ljudi, nađite, znači vidite da li je to istina, da li je po hrišćanstvu zabranjeno jesti svinjetinu. Gospodin Radimirović, samo par objašnjenja. Da li su dozvoljeni umeci? Mi ovdje nemamo, nažalost, neko versko lice. Zvaćemo ga sljedeći put, vrlo rado da priča o tome. Ali, postoji, znači, ono što se spominje u delima apostolskim, to je šišanje. Jer stari Jevreji su imali, Izraeliti, a i danas to neke verske sekte u Izraelu praktikuju, šišanje žena i nošanje vunjene perike ili marame. Dakle, šišale su se žene koje su udate, jer se to smatralo znakom bluda, nemorala i tako dalje, ako mlada devojka ima kosu. Znači, to može ima, ali šišali su se skroz, brijali su glavu. Dakle, nosili su vunjene perike. I to još uvijek negdje radi u Izraelu. Ali nema veze, oblik frizure nije bitno. Pa, Bibliju su i pisali Izrael. Evo, vi sad to tražite. Recimo da da. Ovako gledamo to etnički, ali to nije ni važno. To je međunarodna religija ovako postala i slično. Tako da to nije važno. Evo, Srbi, prestanite jesti svinjetinu. Jer je to vam Bog u Bibliji zabranjuje. Nemojte! Ubacite, molim vas, lepo. Ma dobro, mane, ali nemojte. Nemojte, ba, te je baš obrato. Znate zašto? Zato što su papkari. I zato što je... Ne, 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 to nema, ne, ne, Vesna. To nije, nemamo sad bude vesko lice. Evo, ja ne rečem o Sjaronu, ovako kažete izrelcima. Ovo su životinje koje između svih četvoronožaca na zemlji možete jesti. Nismo vi kompetenti, Vesna, volim te. Mi smo došli, brode, pričamo nauci koje se bavimo. Ali zašto me pita ćeš ti da uđeš u elaboriranje, bre, Biblije. Ne, ne možemo da elaboriramo, ali zvaćemo apsolutno nije tačno. Znači, ni paš frizura, ni svinjetina, postoji... A to stoji na ovo da je zabranjeno. Sad što vi kažete, stari Novi Zavet, sad kako kome odgovara. Nisi idemo posao. E, ovo ću da vam kažem, evo da se nadovežem na to pitanje. Postoji, znači, po Kuranu, ja nisam muslimanka, ali postoji u, znači, džini koji uđu u čoveka, znači demoni, i postoji sihir, to je vrađbina. To je tačno. Da, i postoje... Tačno da postoji u Kuranu, ne kaže da je to tačno. Da, postoji u Kuranu. A zašto kod nas ne postoje pali i zalutali duhovi? Što ti pričaš o Kuranu i pričaš o nekim fenomenima? Pa nije bitno, treba poštovati Kuran i sve. To su pali duhovi, mi svi znamo za duhove, znamo za Savu Savanovića, znamo za neke... Ne, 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 to je drugo nešto, to je vampir što ti pričate. Kakav bre vampir, daj molim te pričaj da te svi razumeju, mani si hire, džinove i tako dalje. Ja to poštujem. Imao, znači, ti duhovi. Ali to vam je kao, Duško, kao Alah i Bog. Oni zovu Alah, a mi kažemo Bog. E tako isto, sihir i crna magija. Da, to je vrlo složeno pitanje za koje ćemo ovdje imati teologe islamske i hrišćanske koji mogu da objasne. Koji su stručni za to, tako je. Postoji jedna veoma interesanta povezanost između sve tri religije, inače judaizma. Ali, Vesna, eto, mi smo nekako ovim našim diskusijama malo vas zanemarili. Niste, ja uživam u ovom čemu što... Je li vama zanimljivo? Jeste zanimljivo u svakom slučaju. Ja ću samo da kažem da svako može da veruje ono u što želi. Zašto? Neko će da veruje, neko će manje da veruje, neko će početak emisije da veruje astrolozima, neko numerolozima, neko psihoterapeutima. Šta sam ja? Vi ste rekli da sam ja lavo horoskop. Ne, ja sam pretpostavila. Da sam lavo. Dobro, naravno, ne može. Vi imate pretpostavke. Pa ja nisam astrolog. Po mojim karakternim osobinama. Evo čovjek je zato merodavan i kompetentan. Ja tebe ne znam od juče, mislim, gledam te dugo. Ja sam prosto, ja ću reći da li imate. Izuzetno izraženog Merkura, ti si autentičan predstavnik sedme sile, pazi, ti si novinar i tragač za istinom. Jednostavno, kod tebe nema kompromisa, ti si mnogo jak. Ja bi, pazi, lav. Pa ti da bi bio... Ja nisam rekao da sam lav, to je rekao... Ne, rekao Vesna. Pazi, meni deluješ kao neko ko je izuzetno nadprosečno inteligentan i pametan i ko je filozofski nastrojen. Deca, otprilike tako je. Pazi, mogu bi da budeš i strelac, recimo. Kao porodičan. Kao oženjen. Ja sam dobro rekla, kao oženjenog čoveka. Pa jesam, kao oženjen, tako je. Porodičan za decom. Ali, gospodin Demjanac, evo, pošto sam sve pitao... A ipak da nam kažite. Pa ne, zašto bi vam rekao? Pa zašto? Pa ne tešno datum rođenja, nego samo horoskopski znak. Moj.
Da, vaš. Formalan po ovom horoskopu da, koji cirkuliš. Da, jeste, jeste. Ostaćemo za drugi put. Dobro. Ali, gospodine Damjanac, recite nam vi, pošto su mi svi već dali dijagnozu, imate li vi da dodate neku tableticu, neki recept? Ne, nemam. Ali vi to ne smete, to radi psihijatri, šalim se. Ali u svakom slučaju, kako biste vi zaključili sada? Zato što, evo, možda sam i ja, svi smo nešto subjektivni i tako dalje. Ali jedan od najvećih psihoanalitičara sveta, to je bio Otto Rank, učenik Freudov, je na kraju u psihoanalizi nije video pomoć čoveku. I čak, da li se i vi slažete da vrlo često, što se tiče psihološkog zdravlja i života čoveka, sviđalo se to nekom ili ne, ali ove ljudi zaista pomognu nekom, možda ga obodre, možda, evo, možda ponekad i odmognu, kao što je, na primjer, gospođa Peri sada posavetovala ovu gospođicu koja se javila da još uvijek ne traži ljubavnu vezu. Veličković se nije do kraja složio sa tim. Nije tačno. Ne, ona je rekla da je veliča sudbinska stoji sljedeće godine. Ja sam rekla da je sljedeća godina dobra, da tu ima dobre prolaze, a Veličković je rekao da jednostavno može i ovaj maj da odreći. Moramo sada da odgovorimo to Damjancu, dakle ipak odgovori na pitanje. Da li ipak mislite da ovo sve ima neku društvenu funkciju i društveni život i da ovo što je rekao zašto Veličković, zašto onda sve novine štampaju horoskope? Dakle, postoji neka funkcija svega ovog? Postoji. Održava društvo, održava strah ljudima na nivou i održava društveni sistem tako da se ne menja, zato što prosto prebacimo na to da neko drugi ima odgovor na naše životne probleme. I to je društvena funkcija. Ali ako nam to pomaže, zar ima menja religiju, menja, sad nekome će da odmogne, nekome će da pomogne, ako pomaže. Mislim, neki ljudi žele da se bave s ovom, nekima ne. Nekima će pomoći psihoterapija, nekima neće. Da. Nekima će pomoći lekovi, nekima ne lekovi. Neće pomoći bez daljnjeg je to činjenica. Da. Gospodin Radomirović, vi kao najsimpatičnije, mogu vam reći. Ovako, evo, posljednji vaš nek bude zaključak, pošto... Pa ja sam zato da čovjek treba da ode, znači, gde osjeti potrebu da ode. A ako ode negde pa ne nađe tu, znači, i rešenje za svoj problem, uvek postoji alternativa. Ja sam uvek zato da treba da se ode i kod lekara, ako je za lekara, i kod astrologa, zašto i on će mu dati. Mi ne određujemo sudbinu tom koji dođe, nego samo pomognemo da on na pravi put izađe. Ja moram da pozdravim jednu ekipu iz bloka 63 iz Trvenke, naravno. Tamo sam pobegao od ovog ludila, jer sam gledao televizor svaki dan i nisam mogao da se odlučim kom lekaru da verujem. A svi su završili isti medicinski fakultet, da mu ne prekidaš, i niko nema isto mišljenje o ovoj koroni. A što bi mi imali isto mišljenje o nečijem problemu? I naravno... Javljaju nam samo da moramo izreži, da moramo da prekinemo. Tako da samo kao jedna rečenica zaključka, Veličković, molim se. Verujte u dobro i dobro će vam se desiti. Verujte televiziji i ponašajte se kako nam pričaju lekari koji vode ovu državu. Hvala najlepše, dakle, našim dragim gostima. Čuli ste i nauku i drugačije stavove i alternativne stavove. I postoji ono što je rekao, što je najveća tekovina zapadnog društva, to je sloboda govora i sloboda mišljenja, a na vama je da mislite šta god želite, da verujete u šta god želite. Za kraj samo da pozdravimo i naše sponzore. Ono što je koliko god bilo da su zvezde, psihoanalitika i tako dalje, psihoanaliza, psihometrija, bilo koja grana koja je manje više, mada psihometrija jeste izvesna potpuno, tu nema dilema. Ali sve ovo drugo, ono što je sigurno, Herbiko je na naučnoj bazi formulisano lekovito bilje plus još razni drugi, ali korisni substanci. Substance su u pitanju, a Medela, što da ne, neka život bude sladak. Šta god verujete u šta god. Medela.